Ove subote u 13 časova u emisiji Život u trendu. Da vidimo kako kreira Kristina Bekvalac. Kaput je fenomenalni. Zaista, žena ne mora biti gola da bi bila seksi. Ovo će nam trebati 2 do 3 meseca. Ovo je haljina koju sam ja dizajnirala. Nataša i ja živimo zajedno. Pa, Srbe onako skromno same sebe precenjuju. Šta je seksi, a šta nije? Jel te pomešaju neki put sa Natašom? Moj zaista najveći životni neuspeh, razvod. Ovo niste videli. Na Vosađanki u Beogradu. Čekaj, je li ovo haljina? Nataša će me sad prebiti ako bude gledala ovo. Subota u 1, TV Pink.